Krenulo nas je loše, stvarno rezultatski, mnogo loše. Sad smo baš i rekao i navijačima i svima, vidimo tu podršku. Vidimo, nije lako i ovim ljudima kad dođu, a opet nas podržavaju. Zato im hvala na tome svima, svim Nikšićanima. Znaju da je to mladost, znaju da najavili smo oscilacija dosta. Ne smijemo više da ih dozvoljavamo. Mislim, ne smijemo, to je fudbal i jednostavno tako dođe, neke stvari ne smijem ni da pominjem. Vidjeli ste i na samom terenu i tako da bolje da ne budem kažnjen. Počeli smo kako treba, imali smo u nogama to što treba i opet, ne znam zašto i da li momci, stvarno znam da puno žele, imaju veliko htjenje, da li taj pogodak kad primimo onda krene u kontrasmjeru, ne mogu ni sam da kažem. Vidjet ćemo, analizirat ćemo, prvi ja, pa onda svi, i mi, stručni štab, i idemo zajedno dalje. Mi moramo da idemo jednostavno dalje. Nismo očekivali baš ovako, rezultatski da bude loše, ova dva kola, ali sigurno smo očekivali neke oscilacije. Nadamo se najboljem i još jednom bih zahvalio ovoj publici koja nas je pored svega podržavala čitavo vrijeme. Teško to se može dijeliti na defanzivu ili ofanzivu, makar kad se branimo, što kažete, kad Arsenal ima loptu, jednostavno čitava ekipa u tom momentu mora bolje da reaguje. Znači, ali opet kažem, igrač manje, malo, znate kako, i odemo, neću reći na silu, ali htjenje tih momaka hoće da stignu taj rezultat, da prestignu ili već kako, onda primimo taj drugi gol. Nije lako igrati sa igračem manje, a mi smo pokušali, nešto smo pokušali, nije to bilo dovoljno noćas za nešto više.